Izborna kampanja je uveliko u toku, a nedavnim napadima iz Demokratske stranke na graditeljske poduhvate Velimira Ilića u prethodnoj vladi u praksi se sprovodi strategija napad je najbolja odbrana. Moglo se iz Demokratske stranke čuti da je u vreme ministra Ilića urađeno samo 5 km autoputa, ali ni lider Nove Srbije nije ostao dužan napominjući da je sadašnja vlada svojevremeno obećavala 4 autoputa, a da će rezultat biti svega 60 km. Nije ostao dužan ni svom kolegi u sadašnjem sazivu vlade, ministru za infrastrukturu Milutinu Mrkonjiću. Da li on bio pri zdravoj svesti kada je dao neku izjavu? Ali pošto video sam ga na slici sa bocom viskija i čašom, vreme je da se moj kolega, koga ja izuzetno cenim i poštujem, otrezni. Ja treba da se počne sa trežnjenja da bi mogao da preda mandat. Muka mi je bilo da gledam ono slikanje ispod Beške. Svaki dan u onoj kafančini. Bešku sam ja napravio. Posao na Beški se radio godinu dana pre dolaska ove vlade. Gazela, to je moj projekat. Kompletno moj projekat. Avalski toran, kompletno moj projekat. Obilaznica oko Beograda, kompletno moj projekat. Njihov projekat ove vlade je jedino kamen temeljac na kineskom mostu, koji još uvek stoji. 4 godine je dovoljno vremena da se završe svi projekti. Tako bar slušamo u predizbornim kampanjama. A onda kada ti isti političari dođu na vlast, shvatimo da to vreme nije dovoljno da se započne i završi ni jedan jedini posao. Ministar Mrkonjić indirektno je potvrdio navode Velimira Ilića da se ova vlada hvali projektima koje je on započeo. Velja je čovjek koji kao opozicionar ne nalazi pravi pravac čime da se bavi. I da se razumemo, do sada nisam kritikao njegov rad, možda neka moja izjava više u ovom stvaralačkom napunu, ali ponavljam treći put danas. Ovakvi projekti su u kontinuitetu rađeni jedan, dva ili tri mandata jedne vlade. U ovom sektoru, nažalost, svi su projekti koji traju godinama. Prema tome, kako mislite da uradimo autoput za 2 dana? Nemoguće. Prema rečima Velimira Ilića, aktuelna vlada nasledila je punu kasu, a zadužila se još 6 milijardi i 200 miliona evra, najviše u istoriji naše zemlje. A jesu li svojim projektima opravdali očekivanja građana Srbije, procenite sami. Za televiziju Svet plus Info, Igor Ćurčić.